Posla za zadrugare tokom zime gotovo i da nema. Ovih dana baš uopšte nemamo posla. Očekujemo da u toku smo pregovore za neke poslove, u toku je i tender. Jedan za Hepilog, gde se takođe angažuje veći broj zadrugara, ali to je tek budućnost i to je sve za sledeću godinu. Angažovanje radnika preko omladinske zadruge najčešće je tokom letnjih meseci. Prava sezona, kao što su nekad bile, su nestali poslovi na berbi, pre svega na berbi raznog sezonskog voća i slično vezano za to, ali su poslovi u hladnjačama, takvi poslova više nema, tako da i u toku leta nije mnogo sjajno. Kažem da je iz godinu u godinu sve manje posla za zadrugare, mada smo mi ove godine učinili zaista maksimalne napore, pa smo u toku leta imali angažovan određen broj u pojedinom periodu i po 50-ak dnevno. Uglavnom smo počeli na berbi jagoda, sezonskog voća, kasnije nešto manji broj je bio u hladnjači i obavili smo nekoliko poslova grupa od 15 zadrugara u hidroelektrani Pirot. Normalno bilo je i jednodnevnih poslova ili kraćih do nedelju dana i u drugim preduzećima i firmama. Pirotska omladinska zadruga obeležava u decembru 35 godina rada i postojanja.